Kulturno-umetničko društvo Zora iz Srpskog Itebeja je jedno od najstarijih društava na ovim prostorima, a osnovano je davne 1891. godine, od kada radi u kontinuitetu. U ovom društvu radi nekoliko folklornih sekcija, dečija, izvođačka i veteranska, koje smo imali priliku da vidimo na raznim manifestacijama koje se organizuju u našoj okolini i šire. Izvođački ansambl nas je primio na jednu njihovu probu, odakle smo doneli i ove kadrove. Sad smo u najmanjem sastavu, nemamo orkestar, pa onda trudimo se koliko možemo da napravimo šta nam treba. Izlišno je pitati da li vi ovo volite. Volite sigurno, koliko je teško? Pa teško je, treba doći svaku probu u određeno vreme, ja se bavim i poljoprivredom i sviram efektivno još i veselja i tako da. Ali stignemo, kad se hoće, sve se može. Koliko ste dugo vi u KUD-u? Ja sam u KUD-u 40 kusur. Kako je bilo nekada, kako je sad? Koliko je lakše, koliko je teže i kakve su ove nove generacije? Pa pre je bilo lakše. Naprimjer, imali smo po 6-7 ljudi u orkestru i više. Imali smo i tamburaški orkestar posebno i mešoviti narodni. I svaku probu je orkestar svirao. Sad treba, ja nešto nasnimam na telefon, nešto na flash, tamo, ovamo. Kako pravimo drugu igru, tako dodajemo, pa malo fleška, malo ja sviram i tako. A neki novi koraci se koliko čujem uvežbavaju i kod kuće, je li tako? Pa mora šta da radimo. I ja sam imao pauzu, pa moram malo da se podstim, nemam ni kondiciju, ni malo i viška kila i sve to. Bogat fundus narodnih nošnji više je nego dobar preduslov da se stvaraju nove i uvežbavaju stare koreografije, a odnedavno novootvorena sekcija ovog društva radi i u Međi. Koreograf i stručni saradnik Gordana Matić pokazala nam je bogat milje narodnih nošnji. Mnogo nam pomaže opština Žitište od sredstava koje nam opština dodelila. U protekle 2 godine smo kupili i obnovili dosta nove nošnje. Znači, uzeli smo Leskovac, Ponišavlje, nešto za muške pantalone, za Vlaške, isto Ponišavlje, i to je što nam opština izlazi u susret i hvala im na tome. Jedan deo nošnje nam je sponzorisala naša sugrađanka Milena Josić, dodala je samo 4 kecelje Vlaške i jedan deo nošnje smo kupili od sponzora. Evo, ja verujem da bi mnoga društva mogla da vam pozavide na ovome što smo mi ovde videli. Vi imate i za one male, da kažemo, i za veterane nošnje. Jeste, imamo za sve uzraste. Za male imamo komplet banat nošnju, isto tako za srednju grupu, za veterane, tako da banatsku nošnju imamo komplet. Od najmanje grupe do najveće, za sve 4 grupe. Za kraj Gordana se zahvalila mesnoj zajednice Srpski Itebej na ukazanoj nesebičnoj pomoći, kao i brizi oko dece i gotovo stalnoj podršci. Jovana, koliko dugo treniraš? Pa sad će 8 godina. To je jedan, da kažemo, dobar staž, 8 godina. Da li si učestvovala negde? Da, išli smo u Žitište, na Žitnicu i uskoro ćemo ići u Vršac. Matiću, kaži mi koliko dugo treniraš? 6 godina. I je li ti lepo ovde? Pa jeste. A zbog čega si izabrao folklor? Pa zašto volim i tata mi igrao i mama i... Imaš neke privilegije možda? Nemam. Nemaš. A kaži mi, jesi išao na neka takmičenja, jesi išao na neke smotre, jesi učestvovao negde? Išli smo u Žitište na Žitnicu, sad ćemo išli u Bašajd i to je to. Je bilo lepo? Pa jeste. I ja se nadam da će biti tako i u budućnosti? Pa bit će valjda. Ja sam u ovom KUD-u već 10 godina. Od malena, znači dolazim na folklor i to volim. Znači, naučila si mnogo koreografije? Pa jesam. Koji su ti najznačajniji nastupi? Pa recimo putovali smo u Bosnu, tamo smo se sprijateljili sa njima i baš nam je bilo lepo. To mi je najznačajnije gostovanje, ali gde god nas pozovu u opštini i šire, mi se odazovemo. Koja ti je omiljena koreografija? Pa meni je omiljena koreografija
Pa ne znam da vam kažem, sve volim da igram. A kaži mi, molim te, pošto su ti roditelji koreografi i ovdje ih možemo vidjeti na delu, da li vi kod kuće privatno nekada tako igrate i vežbate? Stalno. Kod kuće nam je uvek veselo. Koliko dugo si u ovom kudu? Pa već jedno 10 godina. Sigurno nosiš odavde lepe uspomene. Da. Neka značajnija takmičenja, nastupi, manifestacije? Pa išli smo mi na dosta takmičenja ovako i na nastupima. Kako je druženje ovdje? Veoma lepo. I sad nam za kraj kaži iskreno kakvi su koreografi, jesu li strogi i koliko vi zapravo naučite od njih? Uopšte nisu strogi, ali naučimo dosta. Raduješ se nekim novim druženjima i nastupima, pretpostavljam? Da. Ostavili smo ih u dobrom raspoloženju da i dalje stvaraju i usavršavaju svoj rad koji je zaista vredan pažnje i poštovanja.